Dan demokratske kulture u osnovnoj školi 8. septembar kroz priredbu Ćilim – tkan od različitosti. Đaci kažu da su naučili mnogo tokom projekta koji škola realizuje od 2019. godine. Tokom ovog projekta smo naučili dosta toga da ne trebamo praviti razlike među sobom, samo nam je izgled različiti, a mi smo u principu svi deca, tako da trebamo se družiti i poštovati. Da rešavamo probleme mirnim putem, da družimo se, sarađujemo i to. Šta vam je bilo najinteresantnije, Ljubica? Pa sada u ovom projektu bilo najinteresantnije kada smo imali folklor, pa kada smo vežbali i igrali. Ovo je završna aktivnost programa Kvalitetno obrazovanje za sve. Projekat realizuje Savet Evrope u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Cilj ovog projekta je promovisanje demokratske kulture kroz primjenu referentnog okvira demokratskih kompetencija Evropske unije. Tokom poslednje tri godine realizovane su različite nastavne i vannastavne aktivnosti u skladu sa školskim planom. Evropska unija je Dodaja Najdanovićeva definisala 20 kompetencija demokratske kulture, a u školi su izabrali tri kojima se trenutno bave. A to je odgovornost, poštovanje i veština za saradnju. Kroz te tri kompetencije kojima se mi bavimo u ovom trenutku, mi kod dece pokušavamo da promenimo njihova stavova, uverenja, logičko i kritičko mišljenje i da veštine i da utičemo na njih da shvate da smo svi mi zapravo jednaki, a da su naše potrebe drugačije. Projekat se najavljuje nastavlja i narednih godina. Osnovna škola 8. septembar jedna je od 40 obrazovnih ustanova iz Srbije uključenih u ovaj program.